Jelica Matić Cindy počela je da se zabavlja sa poznatim kriminalcem Đorđem Božovićem Giškom, a potom se verila sa Dejanom Marjanovićem Šabanom, nekrunisanim kraljem podzemlja i bivšim dečkom Svetlane Cece Veličković, kasnije Ražnatović. O Giški je imala samo reči hvale i ispričala je kako je oborio sa nogu. Cindy je pre nekoliko godina govorila o svojoj romantičnoj vezi sa Giškom, nazivajući ga izuzetno šarmantnim, i rekla da ju je za to vreme kupio sa 5 rečenica. Malo je trebalo, pa da pristanem da me odveze kući. Izašli smo ispred kluba. Prilazi Fići, džentlmenski otvara vrata. Ja prilazim i on se smeje, ma ložim te. Samo da vidim kako reaguješ na Fiću. Možda je bio kriminalac, a ja prototip sponzoroše, ali mi smo to radili zaista sa mnogo stila, pričala je Cindy pre nekoliko godina i dodala, loše kopije su iskrivile sliku onoga što smo bili mi. Cindy je bila Giškina najveća ljubav.